Pozdrav iz Sidneja. Čisto da vidite kako sve to izgleda. Nadam se da ste svi dobro. Samo sam htela da vam se javim, pošto vidim da mnogi brinu, da ne brinu. Ovde je najvažnije čist vazduh, šta da vam kažem. Ovo vam je Australija, Sidnej. Moja deca su prva generacija koja se ovde rodila, ali su i peta generacija koja živi ovde. 60. godina moja prababa je bila ovde živela, kada je njen mlađi sin živeo u Melbourneu 10 godina. I tako je sve krenulo. Onda je došao moj ujak 80-ih, mi 90-ih, moja deca se rodila 2000-ih. I tako smo vezani za ovu zemlju. Najvažnije je da budete sa vašim bližnjima, da se grlite i volite. Ja se radujem, jedva čekam ćerku da zagrli, nisam je dugo videla uživo. Jer mi kada dođemo u ovaj svet, u ovu igru, mi sa sobom donosimo samo istinu i ljubav, odnosno Boga. I to je to. A onda u Matrixu smo okruženi lažima i strahom. I to je ta borba, večita. I zato predlažem da svako od vas ode i zagrli svoje bližnje, da osete ljubav koju osjećate i zašto smo svi ovde. To je pravi razlog. Da se volimo, družimo i grlimo. Bez straha od smrti, bez straha od bilo čega. To je najvažnije. Eto, toliko od mene. Pozdravljam vas. Nadam se da ste svi dobro. Ja jesam, kao i uvek. Sve ide iz glave i sve ide iz srca. Pozdrav svima.